Alo, dobar dan. Alo, dobar dan. Ko se ovo? Simona od Skopje. Koliko godini Simona? Da. Koliko godini? Simona. Simona, koliko godini imate? 22. Imate pasoš ima? 22. Ima slušalka za zborine, može? Da. Aj na slušalka da se slušamo, može li? Pa na slušalka zvore da? Da, međutim, da slušate to na to televizor. Koliko godina imate, rekao sam? 22. Imate validan pasoš? 22. Na mobilen telefon zvore vam. Znači, da li imate validan pasoš, uprašujem? Alo? Da, da. Pa šta, ja ne znam kaj se uva, to je, ama, hajde. Ako pogodite, kada je Hurem Sultan, vo vije tri šoli, večerno vo 23 času zavinovate vije ili neko od vašata familija i to je dvajca za krv, 10 dana sve plateno. Bilo li? Alo? Ne znam da li bi možao da se spremam toliko brzo. Znači ne mora vije. Imate golema familija, pretpostavljam. Ko ima dva pasoša, pratite njih. I gotovo. Večer ovo 23 časa. Ima vreme za sve. Kada je Hurem? Alo? Vo dvojka. Vo dvojka? Da. Dobro. Ako imame... Ajde da vidime da li je tuka. Ako neke se pozdravljene su vas. Aj ne izgleda Zumbuljče. Zumbuljče mašala je tuka. Zumbuljaga. Tata. Kesečka imate? Da, 500 grama. 500 grama? A, čim imate jedan cent za vas? Ne treba da mi šitaš, ne verujem. Čao, prijatno.